Pomaže Bog. Kao što znate, nastavljamo ovaj ciklus predavanja na temu Crkva, prostor komunikacije, sa napomenom da će danas biti poslednje predavanje u nizu ovom dosadašnjem. Imaćemo neki raspust, da tako kažemo, predavanja. Sljedeće nedelje su zadušnice, pa onda imamo onaj festival, kako beše slovo, 26. Iza toga je 1. jul kad zvanično počinje misionarsko zatišje, da tako kažem. I onda do daljnjeg doklata s Branko ne blagoslovi su drugačije. Znači, moći ćemo mi da pričamo, da kažem, razne teme nedeljom posle liturgije, ali manje formalno i manje u trajanju posle liturgije. I dakle, da nastavimo ovu temu, da napravimo kratak rezime onoga što smo napomenuli prošlog puta o komunikaciji. Rekli smo da je crkva prostor komunikacije sa Bogom, da sve u prirodi i u svetu komunicira jedno sa drugim, da je komunikacija sredstvo, a ne cilj, da komunikacija nije ono što se postiže, nego ono čime se nešto više postiže, a to je jedinstvo. Bez komunikacije nema jedinstva, bez jedinstva nema ljubavi, bez ljubavi nema istine, bez istine nema smisla, a bez smisla nema života. I to je ta lestvica istina, da kažemo dogmata, koji predstavljaju naše uranjanje, utapanje, srastanje sa božanskim načinom postojanja, što je cilj života svakog hrišćanina. Dakle, sve u prirodi opšti jedno sa drugim. Da bi opštenje bilo moguće, kažemo komunikacija, potrebno je da postoje razumevanje. U reči razumevanja imamo komponentu razuma. Rekli smo da je razum sluga uma, da on putem onoga što je čulno, malo se učim sebi kao iz horror filma, izvinjavam se, pošto ovaj mikrofon je valjda ovdje ispod soleje, nešto se dešava sa zvučnicima, pa ne znam kako da udaljim malo ovako, da ne odjekuje toliko. Ono što je čulno, jel se čuje ovo? Dakle, ono što je čulno, čitaj spoljašnje, izvanjsko, je ono što razum percepira, što razum apsorbuje, unosi u sebe, obrađuje na osnovu svojih kancelara, odnosno svojih slugu, od kojih su najznačajniji, rekli smo, logika, broj 1, onda mnjenje ili mišljenje, ono što predstavlja sistem naših vrednosti, principa itd. Treće je sećanje, sve ono što u iskustvu smo proživeli, doživeli, uskladištili u sebe i to uskladišteno u tu ogromnu riznicu ili taj magacin iskustava, sećanje je ta sila ili energija razuma koja se brine o tome. I na kraju fantazija ili mašta o kojoj smo govorili skoro svaki put kad smo pričali o bilo čemu, kao najbitnija komponenta našeg načina funkcionisanja, a ujedno i najproblematičniji vid našeg funkcionisanja, ono što nam, bez čega ne možemo ni da rasuđujemo, ni da mislimo, ni da osjećamo, a opet, zahvaljujući čemu, nažalost, ne možemo da budemo u istini, odnosno ne možemo da vidimo stvari kakve zaista jesu. Dakle, razum je onaj koji brine o čulnom, izvanjskom, tvarnom, materijalnom, osjetibilnom i tako dalje. Da bi se razumeli, znači mora da čula nam u potpunosti rade. Ne možete slepo rođenom objašnjavati šta je sunce. On osjeća neke energije sunca, osjeća toplotu, osjeća na površini tela neku vrstu receptori dodira, osjećaju neku vrstu vibracije, da tako kažem, pogotovo ako je sunce jako, ali vizualna predstava sunca za njega je krajnje neobjašnjiva i vi kad mu pričate o suncu, budući da ga on nikada nije video, onda on stiče neke svoje fantazmagorijske predstave, kažu filozofi i logičari a priori, bez iskustva. U stvari, on faktički mašta o tome šta bi sunce moglo biti. Sad dođe Hristos ili neki svetlja i vrati mu vid. I on prvi put vidi sunce i sad to viđenje sunca, naravno, je izvan svih njegovih maštanja. Njegova mašta mogla je da se približi suncu, mogla je da predstavi sebi da mu neko bi što je ti kružnog oblika. U redu, a šta je to kružnog oblika? Šta je to kružni oblik? Jer on nije nikad ništa video. Pomislite samo šta znači kada je čovjek slep od rođenja. Nikada ništa nije video. I njemu su oblici nepojavna stvarnost.
ne može da dođe do njegovog pojma. Šta je trouglasto, šta je uglasto, šta je oblo, šta je napred, šta je iza, šta je levo, šta je desno, nema predstavu o tome nikakvu. Otprilike, analogno spomenutom primjeru, i mi isto u duhovnom slepilu našem ne možemo da pojmimo Boga kao sunce pravde i razum koji ima taj unutrašnji poriv da stvara neke koncepcije, neke predstave. On to radi uz pomoć mašte. Dakle, mašta njemu daje ono što nema u svom iskustvu neposredno, mašta mu posredno razvija kroz kombinaciju osjećanja, misli, stečevina, znači kako je vaspitavan, u kakvom je, što kažu Amerikanci, environment, odnosno okruženje odrastao i tako dalje, onda ličnih svojstava, da li je njegovo srce sklonije dobru ili zlu, to možete čak i u najranijem uzrastu da primetite kod dece. Sad će neko reći kako to deca pa sklona prema zlu. Ne prema zlu u moralnom smislu reči, da je dete pokazuje neku vrstu manijakalnosti ili ne znam ja, potencijalni masovni ubica, takvi zaključici bi bili ne samo preuranjeni, nego i preterani i daleki od istine, ali sklonost ka zlu u onom iskonskom, evanđelskom smislu, sklonost ka sebi, u egoističkom smislu reči. Dete ima taj egoistički impuls koji se projavljuje maltere prvih dana posle dolaska mame sa bebom iz bolnice. To je taj virus pada koji pretiče i predstoji, odnosno prethodi sticanju samosvesti. Pre nego što dete postane svesno samog sebe, ono je već aktivni egoista, da tako kažemo, saglasno rečima psalama i božanskog pisma, čovjek ne može poživjeti ni minut na zemlji, a da nije bez greha. I Sveti Grigorije Niski, koga to interesuje malo više, objašnjava šta je u stvari greh u tom smislu. Dakle, razum je taj koji pokušava da zameni um i on je taj koji suflira našoj svesti šta je stvarnost, a šta nije, u šta treba verovati, u šta ne, šta je slatko primamljivo, šta nudi nasladu i onda se tome privoljeva u, kažem, meri kombinacije svojih ličnih afiniteta i stečevina, ono čime je on, oblikovan, roditelji, škola, lični izbor, sve to zajedno. Da bi razum bio zdrav, mora da se njegovi kancelari, rekli smo mašta, rekli smo mnjenje, sistem mišljenja, rekli smo logika i rekli smo sećanje, mora da se leče, mora da budu pod stalnim preventivnim asketsko-molitvenim tretmanom da bi razum mogao da bude zdrav. Ukoliko je razum zdrav, onda je dopušteno, koji je stariji i značajniji i po činu veći od razuma, dopušteno da sprovodi tačnu i celishodnu komunikaciju sa drugim umovima. Znači, to je formula komunikacije. Ako ne mogu da te razumem, može doći do nerazumevanja, pričaš unjikavo, frfljaš, povičaš ili imaš neki šparah-teler, kao što ljudi imaju te probleme u govoru i sad nije bitno, ne možemo baš dobro da ga razumemo zbog tih anomalija lingvističkog, ne znam ja kakvog tipa, međutim ovdje ja govorim o drugoj vrsti nerazumevanja, ono što kažu misunderstanding, kada pričamo o istom, a podrazumevamo drugo. Znači, ne podrazumevamo pod istim pojmovima iste stvari. To je zato što smo davno, još pre 500, 600 godina, ali reći ćemo još znatno ranije, usled vladajuće filosofije racionalizma, koja tada se tako nije zvala, nego je to bila srednjovekovna zapadna scholastika, pa dalje od René Descartesa do Emanuela Kanta, Hegela i svih ostalih filozofa i najzad do savremene, moderne, postmoderne, modernističke filosofije, a racio je postao, to jest razum ovakav oboleo kakav jeste, postao je arbitar istine. Logika što presudi da je tačno, tačno je, što kaže da nije tačno, nije tačno. Ona ima svoje sisteme zaključivanja koji se grubo i šire rečeno zovu dijalektički sistemi, to je dijalektika, pravila igre, kako ćemo da utvrdimo da je nešto istina. Banalno govoreći, Sherlock Holmes, vidim šta je sve tu uzrokovalo čemu i onda pokušavam da pretpostavim da će od takvih uzroka najverovatnije biti takva i takva posledica i tako dalje. Međutim, u komunikaciji između čovjeka ne učestvuje samo razum. Rekli smo isto prošli put da je on samo telal, što bi rekli Turci, odnosno je početni
kako bih rekao, oglašivač komunikacije. Ona lampica u automobilu, ulje ti je na izmaku ili gorivo ti je na izmaku, svratite do najbliže pumpe, da natočite gorivo. Znači, razum je signalizator onoga što se dešava u biću, on tu ima prejemstvo i preimućstvo. Međutim, on nije glavni. Tekovine srca, tekovine dubljih instanci čovekovog bića su mnogo bitnije u komunikaciji, za koju smo potvrdili da je ključna i važna za sve, pa i za crkvu i za odnos sa Bogom, jer u stvari Bog je nama dao Hrista, posla Otac, Sina svojega jednorodnog, da bi napravio komunikaciju sa nama. To ćete naći kod svih ranih otaca. On komunicira, ne nama, sa nama samo, nego komunicira nas, instrumentalno, i nama komunicira preko Hrista. Ujedno, Hristos jeste osnovno načelo komunikacije za nas u odnosu na njega. Zašto? Bogo čovjek. Ono božansko se onim čovečanskim u njemu obraća mome čovečanstvu. A ja, čovečanski, obraćajući se njemu bogočovjeku, kroz ono njegovo čovečansko, meni blisko, pristupačno, istovetno, jednakomerno, sravnjivo, prenosim dalje na ono njegovo božansko što je meni nedostupno, bez njega i mimo njega. Zato je on rekao, bez mene ne možete činiti ništa. Tako da smo rekli da je Hristos maternji jezik svetotrojične komunikacije. I ako mi hoćemo da razumimo nekog, Bože mi prosti, Nemca ili Engleza i tako dalje, onda moramo da znamo, a da on pritom ne zna univerzalni jezik engleski, onda mi moramo da imamo osnovne pojmove nemačkog, ako on ne zna srpski, tako da bi se razumeli. U prevodu moramo poznavati maternji jezik našeg sagovornika da bismo mogli da ga razumemo. Ili onda poznaje naš. Ili najidealnije da poznajemo oba jezika. Hristos donosi univerzalni jezik, svečovečanski jezik koji nema ime, ali ima prezime, koga je označio Sveti Jovan Bogoslov, taj univerzalni jezik je ljubav. Znači, ljubav je ono najdublje dno komunikacije, ne u lošem smislu reči, kad kažemo dno dna, nego najdonji kamen, što bi rekao Matija Bećković, ona najdubinskija dubina, odakle izvire suština sama stvari o kojoj pričamo, i da bismo bili kadri da komuniciramo jedni sa drugima, također rekli smo da moramo da sprovedemo prvo tačnu komunikaciju sa samim sobom. To podrazumeva sve ovo što smo rekli prošli put i sad ponovo napomenuli, dakle, da regulišemo pitanja našeg razuma. Objasnili smo kako se to radi u hrišćanskom iskustvu, kroz kombinaciju vrlina, molitve i poslušanja kao najbitnijeg faktora koji je jemstvenik, odnosno jemac, potvrditelj i afirmator istovremeno svake moguće komunikacije. Jer ako poslušanje, to je Vladeta Jeruti svojevremeno objašnjavao studentima na Bogoslovskom fakultetu, a i drugim ovakvim predavanjima, lepa stvar nastala iz dubokog uvida u tajnu ljudske komunikacije, a istovremeno nastala iz njegove prebogate erudicije u kombinaciji sa praksom psihoterapeuta pravoslavne orijentacije koju je imao tokom dugog niza decenija, ne godina, i on je došao do toga da kaže: poslušanje nikada ne može da nastane, da se produkuje nasilno, strahom da se inspiriše, nego samo slobodom. Ja ću da te slušam ako te volim, prosto rečeno. Znači, slušat ću te kogod, a sin je bitno viši čin, general, šta ja znam, vladika, patrika, kogod, ukoliko ti pokušaš to nekom disciplinom i tako da mi nametneš, može i to da funkcioniše, ali opet, što bi rekla epska pesma, za malo zemana, nedugo. Imaćeš Spartaka vrlo brzo koji će da podigne ustanak robova sa neizvesnim ishodom istog ustanka, ali poenta je svaka suspenzija slobode, znači svako najdobronamernije nasilje prema ljudskoj slobodi, kažem dobronamerno zato što kada čitate Mein Kampf Hitlera ili neku drugu knjigu tog tipa, vidite da su oni bili, hteli su da usreće čovečanstvo, ali zaista, oni su bili zadovoljni kad bi se ujutru brijali, dobro, Hitler nije skidao brčića, ali kada se brio, on je bio veoma zadovoljan sobom, jer je mislio da je ostvario ideale humanizma, da je koncentracioni logor tranzicioni put ka oslobođenju naše svesti od, ne znam ja, judomasonskih onih interpolacija koje razlikuju
nadčoveka, čitaj Germanen, rasu Nemaca, i Ariosofe i tako dalje. S druge strane, ovu sitnu boraniju, čitaj nas i ostale. Hoću da kažem, put u pakao je popločan dobrim namerama, isto tako mnogi unesrećitelji čovečanstva su sebe smatrali usrećiteljima čovečanstva, imali su dobru nameru, stvorili su pakao na zemlji, koga sad svi pamtimo, more krvi, uzdisanja i zle krvi, zlih pamćenja, dugoročne osvetoljubivosti mnogih prema mnogima i tako dalje. A čovjek imao dobru nameru. Hteo je samo da, hoću da kažem da koristite logiku i koristite sve ovo, vi možete da dođete do sasvim legitimnog opravdanja, da čak i koncentracioni logor može da bude prihvatljiv. Ali to je zato što je nasilje najlakši, najbrži put, najefikasniji put. Zašto? Zato što ako bi sad ja doveo ovde, ne znam ja, 4 sa kalašnjikovima i naredio vam bilo šta, vi biste verovatno 80% vas radili prema mojim komandama. Naročito ukoliko bi vam dokazao ozbiljnost svojih namera i ubio nekoliko od vas ovde da biste shvatili da se ne šalim, i onda bi išao na kartu vašeg straha i onda bi vrlo brzo za 10 minuta sproveo efikasan poredak moje prvobitne zamisli sa vama, uz pomoć sile. I ja bi bio zadovoljan tim rezultatima. Međutim, ti rezultati bili kratkoročni. Kako vreme odmiče, tu bi neko od vas napravio ustanak protiv mene i tako dalje, situacija bi se radikalno izmenila. Dakle, agresija i nasilje, pa bilo i nadahnjivano lažno dobrim namerama, vodi čemu? Pokornosti. To je profesor Vlado Teretović isticao. Pokornost je uvek inspirisana strahom, a poslušnost ljubavlju. Šta rađa ljubav? Sloboda. Šta aktivira zagolica, potom inspiriše, nadahnjuje, a potom i vaspitava slobodu, pa onda ona majeutički, što bi rekao Sokrat, porođajno iz sebe iznedri slobodu. Ljubav. Ljubav deluje na slobodu, da ona sama na isti način jednakomerno ljubavno i uzvraća. Ljubavlju apelujem, prizivam tvoju slobodu. Molim te, slušaj me, jer te volim. Ti kaš, lažeš, ne verujem ti. Nije bitno, nisam ubedljiv. Ili postoji između nas nerazumevanje, nekomunikacija, šta god. Ili ja lažem sebe da mislim dobro tebi, šta god može da bude u toj priči. Ali poenta je, ako ja iskrenom ljubavlju tebe prizivam na nešto, a ti osjećaš da te ja volim, onda ti isto tako istom ljubavlju uzvraćaš meni, potpuno slobodno, nepatvoreno. Ona se rađa lagano, lako, lepršavo, kao ptica, prhne u vazduh i u toj slobodi letenja se osjeća dah i ukus radosti koju sloboda u zahvalnoj kombinaciji sa ljubavlju ima. I samo u toj kombinaciji, ni u jednoj drugoj. Dakle, pokornost je loša kombinacija, jer pokornost uvek mora da bude inspirisana strahom. Roditelji često kada vaspitavaju decu iz osjećanja umora, iz osjećanja, kako bih rekao, ritma života gradskog, savremenog, civilizacijskog, koji je nenormalno ubrzan. Prosto, i kad imaš vremena, ti misliš da nemaš vremena. Tebi u glavi ide ono, brzina, kao singerice, da što pre obaviš, a u stvari kad pogledaš, kad udahneš duboko, vidiš ti otprilike objektivno i imaš vremena, makar 5-10 minuta za nešto konstruktivnije, smislenije, dublje, tačnije, izražajnije da uradiš. Međutim, nekako te brzina uvek pretiče, zato što valjda taj kolotok civilizacije prosto ga apsorbujemo i nesvesno i ta brzina ulazi u nas. I onda mi često hoćemo zbog efikasnosti i brzine viđenih rezultata, pošto poto deci, idi tamo uradi to što sam ti rekao. I dete, naravno, pošto ti atakuješ na njegov strah, može da posluša i tako dalje, ali ćeš za 10-15 godina imati čoveka u dva moguća pravca koji se razvija. Imaćeš uplašenog čoveka koji će se plašiti svoje senke, gledat će da udovoljava svima oko sebe i da bude prijatelj svačijeg mišljenja, ma kako mišljenja bila suprotna, samo da ne bi došao u neku neprijatnost koja mu je duboko traumatski zapisana unutra, zato što tata i mama prosto nisu imali vremena da se malo više bave njime. Ili će se pretvoriti, ukoliko njegov karakter takav, u egomanijaka koji će da bude navodni borac za pravdu i pošto poto će svakome da
iskazuje svoje mišljenje i sećiće glave na svakom koraku, tačnije, ne znajući svetiće se svojim roditeljima kroz svoje aktualne prijatelje, saradnike, šefove, ženu, decu i tako dalje. Dakle, ulog je vrlo važan jer su posljedice veoma dalekosežne, a u ovom smislu reči i opasne. Zato mi nemamo opravdanje za nestrpljivost. Strpljenje je prioritet. Vreme nam je to da ga preobražavamo. To znači smo mi njegovi gospodari, a ne ono naš gospodar. Ako mi dozvolimo to da nemamo vremena, umislimo da nemamo vremena, mi sami pravimo sebi pakao koji će posle da nam sudi, to jest mi ćemo sami sebi da sudimo tim paklom koga smo napravili. Ali ako smo slobodni, ako kažemo neće biti apokalipsa za 10 minuta, neće pasti atomska bomba za 10 minuta, polako ću sa svojim detetom desiti, znači napraviš neku vrstu konstruktivnog nasilja nad agresivnošću u sebi i staviš ga sa strane i onda koliko je moguće mirnije komuniciraš sa detetom. Jedan mali primerčić, to odnos roditelji i deca i tako dalje. Ja prvi padam na ovim ispitima, tako da nisam ja neki onako životni primer, da vam kažem, ali s druge strane, što kažu, budala se uči na tuđim, a pametan na svojim greškama, trudim se da budem više pametan nego budala, a s druge strane savjetujem se sa svetogorcima koji, iako nisu roditelji, u tom smislu biološki, ipak su sve kosmički roditelji svima nama, tako da, iako nemaju neposrednog iskustva sa našim tegobnostima života u kome živimo ovde u svetu, ipak te tegobnosti u njihovoj suštini i poslednjoj unutarnjoj tački nose i zbog toga mogu da svedoče o tome i da uče nekoga o tome. Zato vam prenosim tu priču. Dakle, pokornost je loša karta. Strah je uvek posledica neimanja ljubavi. Dokle god postoji strah, to smo isto rekli, nema ljubavi. Kada nema ljubavi, naša sloboda je zbunjena. Sloboda je uvek, opitujem u sebi, kao volja za mene i moje nagone. Da, ja tebe volim, voljan sam za tebe da se družim danas s tobom. Ja naravno sebi kažem zbog toga što te volim, što si mi prijatelj, prijatan i tako dalje. Međutim, u suštini, volim te i potrebujete moja volja zato što ti negde dubinski odgovaraš mojim prazninama koje ti nesvesno, instrumentalno, sasvim instrumentalno, iskoristivo popunjavaš. Gde ja negde manipulišem tvojom slobodom i nesvesno tvrdeći da te volim, da je to odnos, da je to zajednica, prijateljstvo, a u stvari jedan oblik duhovnog vampirizma. Ja pijem tebi krv, isisavam ti energiju, prisiljavam te da nosiš moje vremena, iako ti to možda nećeš ili ne možeš, a onda budem duboko isfrustriran kada ti to usled svoje nejakosti ne možeš da poneseš onako kako sam ti ja to svojim scenarijom pripisao, prinudio te na to i onda nastaju konflikti. Dakle, moramo da budemo svesni sebe. To je sam suvi početak. Da bismo postali svesni sebe, moramo da krenemo u prostor poslušanja. Poslušanje počinje kao jedna glupa i dosadna matematika. Pop mi kaže A, ja kažem A, pop mi kaže B, ja kažem B. To zvuči za nekog malog pericu ili čitaj površnog čoveka kao upravo suspenzija moje slobode, odnosno kao nešto što uništava moju slobodu i kao da me klonira, pretvaramo u nekog robota, neku repliku, kopiju sebe. Naravno, postoji i takve mogućnosti, ali u crkvi ne postoje opasnosti takve mogućnosti da pop pokušao da klonira sebe kroz svoje duhovno čado, prosto što nije završio posao do kraja, nije rešio problem svoje unutrašnjosti i onda imamo onu Hristovu priču lekaru, izleči se sam. Ili ono drugo, kada slepa slepog vodi, obojica padaju u ambis. To je, nažalost, ne tako retka scena, ne samo u našoj crkvi, nego generalno u celom svetu danas. Međutim, opasnost je predupređena Hristovim obećanjem da ko sluša, makar slušao i pogrešnog, neće na kraju pogrešiti. Jer na ime njegovog poslušanja Hristos će ga izbaviti, makar njegov duhovnik bio potpuno pogrešan. Imate kod Simeona Novog bogoslova o tome, imate naravno kod Grigorija Palame o tome i kod ovih novih staraca i starčića kojima obiluje savremeni bogoslovsko-teološko-publicistički štandovi. Možete da čitate knjige i knjige o starcima i tu imate te pouke tog tipa. Dakle, i ako slušam prelašćenog kvazi duhovnika
ja sam na dobrom putu, premda on nije. Takva kombinacija i mogućnost postoji, zato što moje poslušanje otvara prostor Duhu Svetome, koji je u crkvi, da svaku nemoć i nedostatak našeg saodnosa nadopuni i na konto moje tačne otvorenosti za Boga, jer cilj nije moj duhovnik, neka bolesna guruizam neki ili neka idolatrizacija, da se ja zaljubljujem u njega i tako dalje, nego je cilj Hristos, on je samo, kako bi rekli, pomoćnik cele te priče, koordinator, trener, ako hoćete, šta god. Dakle, slušati je uvek dobro, ne slušati je uvek loše. Ne slušati lošeg duhovnika ili neduhovnika, laži duhovnika je loše, a slušati laži duhovnika je uvek dobro. Zato što slušajući laži duhovnika, makar ti davao pogrešne savete, Bog će ih na tajanstveni način pretvoriti u dobre posljedice za tebe. Jer kad ne bi bilo tako, onda bi cijela ova naša priča bila samo jedna mistifikovana psihijatrija, gde duhovnik mora da ima znanje o ljudskom unutarju i ako pogrešno radi, ne radi by the book, po knjizi, onda se pogrešne stvari i dešavaju onome njegovom pacijentu i tako dalje. Međutim, ovdje nije stvar u znanju, nego je stvar u otvorenosti za komunikaciju, o čemu sve vreme pričamo, slobodi. Ako si ti slobodan i hoćeš Hrista i lud duhovnik pored tebe, ne radi Hrista radi, nego radi sebe radi, i on će da ti bude koristan. Tačnije, poslušanje prema njemu će ti biti korisno. Poslušanje omogućava da tvoja volja postane slobodna. Mi često volju poistovećujemo sa slobodom. Volja, voljevnost, voleti. To su sve sinonimi. Biti voljevan, izvoljevati, blago izvoljevati, proizvoljevati. To su sve termini koji ukazuju na ono voleti. Jer što zavoliš, to i izvoljevaš, to tražiš. U nekoj vaspitanijoj fazi, višoj fazi, to je žudnja, čežnja, vaspitana za žuđenim onim za kojim se čezne. Bio to Bog, bližnjih, kogod. Može i novac, bogatstvo, može i u devijantnom obliku da to postoji. Sad, da bi naša volja postala slobodna, moramo da raščlanimo dve stvari o kojima govori Maksim Ispovednik, da bismo razumeli još neke uglove te tajne koje zovemo komunikacija ili opštenje. Postoje dve volje u čoveku. Thelima fisikon, thelima gnomikon, kaže. Znači, thelima fisikon, fizička volja, prirodna volja, i thelima gnomikon, ili birajuća volja, ona koja bira, ili lična volja. Prirodna volja nje ima u svemu što je i jeste priroda. Ona je utkana u svaku tvar. Recimo, Maksim Ispovednik kaže da je gravitacija prirodna volja zemlje. Prirodna sila zemlje, njena atrakcija kojom ona privlači sva tela koja imaju težinu, odnosno masu. Repulzija opet, odnosno odbijanje, se također zasniva na momentu negativno postavljene atrakcije ili neatrakcije, odbijanja. To imate i u kvantnoj mehanici, imate i u ovoj standardnoj Newtonovoj fizici. Poenta je da se sve stvari u prirodi privlače ili odbijaju. Međutim, i odbijanje i privlačenje predstavlja u stvari dvopolni odnos komunikacije. Kada kažem idi od mene, Hristos je u komunikaciji sa prokletima koje šalju u oganj večni. Idite prokleti od mene u oganj večni, pripremljen za vas i za đavola i za sluge njegove. Zaista vam kažem, ne poznajem vas. Pazite, on komunicira. Dok, recimo, interesantno, na nekim mestima i ne komunicira, ćuti. Kad ga Irod pita, znate ono kad su ga doveli kod Iroda, pa kaže ovo, ajde, čini neko čudo pa da verujemo, reč mu nije rekao. Reč mu nije, ne mu se obratio uopšte, ništa mu nije odgovorio. Ćutanje je dobio, dok s Pilatom pomalo i ćaska. Ali, hoću da kažem, to su sve značajke gde možemo da vidimo s kim i kako Gospod komunicira, opšti govori, što je negdje i pouka za nas. S druge strane, thelima fisikon, ta prirodna volja, je uvek dobra, uvek prirodna, uvek tačna. Bog je tvorac prirode, njen ustrojitelj, uskladitelj njenih unutrašnjih sila i jemac njene svagdašnje harmonije. Priroda nije zla sama po sebi,
niti mi u pravoslavnoj crkvi dopuštamo bilo kakvu vrstu dualizma, odnosno materijalno čitaj zlo, duhovno čitaj dobro. Ne. Sve što je, nemamo mi nikakav yin i yang, suprotnosti se privlače i odvlače istovremeno, ono što smo pričali malo pre, repulzija, atrakcija, odnosno privlačnost i odbojnost, nego je sve dobro sa potencijom ka zlu. Potencija ka zlu jeste taj virus amartije koji postoji u nama, te bolesti koje se zove greh ili promašenosti. Rekli smo da je greh, reč grčka amartija. Sa olimpijskih igara strelac gađa onu metu i kad promaši cilj, svi kažu amartija, u prevodu greh, promašio si. Dakle, grešan čovjek je promašen čovjek, ne pogađa u cilj. Ili, mi bismo rekli, ide mimo svoje ikone, jer je stvoren po ikoni Božjoj. Ako hodi i ide i funkcioniše mimo svoje sopstvene ikoničnosti, mimo svojih istinskih unutar zadatih potencijala, on je onda mimo seban, van sebe. Šta kažemo za ljude koji su van sebe, da su malo, eto. Dakle, komunikacija u odnosu na volje je sledeća. Prirodna volja je uvek dobra. Mi na nju ne utičemo. Mi nju ne možemo da manipulišemo. Prirodna volja uvek teži dobro, čezne dobro. Davno na nekim prvim predavanjima pričali smo o tome kakva je ta dijagnostika palosti čoveka u prvim godinama života. Pa smo rekli, samo da podsjetim da bismo uopšte mogli da razumemo ovo, da je umu, baš zahvaljujući prirodnoj volji, koja uvek teži dobru, svojstveno dobro kao takvo, i on uvek svesno ili nesvesno teži nečemu što je dobro. Međutim, pošto se čovjek prvo rađa kao mala beba, kao priroda, a ličnost ili individuum, što bi mnogi pogrešno preveli, odnosno zasebita jedinka, samosvesni entitet, i tako dalje, što sve ličnost nije, ali tako počinje, se razvija i nastaje tek mnogo kasnije. Čak smo dali primjer, ako se neko seća od one priče Avrama i onog rata sa Hodologomorom i oslobođenjem 5 gradova doline Senarske. Ako se ne sećate, vrlo ukratko, ta priča u Starom Zavetu pokazuje prvih 15 godina ljudskog života. Evo kako. Hodologomor je slika đavola. 5 gradova doline Senarske, od koje su prva 2 Sodom i Gomor, su 5 čula, ili dolina Senarska predstavlja ljudsko biće. U Sodom i Gomor su jedine 2 grada kojih se imena spominju u ovoj priči. Druga, to su 2 osnovna čula koje postoje, to su želja i volja u srcu, u čoveku. Lot je u Sodomu i njegov Avram je izvan te petočulne stvarnosti kao slika preobraženog uma. Šta se dešava? Lot je slika razuma. Hodologomor hvata gradove pod svoju vlast i oni 12 godina plaćaju danak Hodologomoru. 13. godine nastaje ustanak protiv Hodologomora, strasti, čitaj đavola. On uspeva ponovo da ih pobedi i drži ih još naredne 2 ili 3 godine u ropstvu, povećavajući danak. Onda u igru ulazi Avram i uzima svojih 318 slugu, pobeđuje Hodologomora, oslobađa gradove i na povratku ga sreće Melhisedek dajući mu klavirino. Puno zagonetki u ovoj priči. A ovako tumačevaci, prvih 12 godina našeg života, od kad se rodimo, naš um je u stanju potpune atrofije. Razum funkcioniše namesto uma. Međutim, razum funkcioniše na osnovu 5 čula, od koje su 2 najvažnija, Sodom i Gomor. Vidi, sluh, odnosno razum i um. Um spava u stanju neke atrofiranosti, dok njegov sinovac Lot, ili ti razum, je u ropstvu onoga što vidi, u ropstvu čulnog, sodomskog, i njega Hodologomor, to je đavo, hvata i drži ga 12 godina u ropstvu. Oko 12. godine budi se neka samosvest, kažu rana adolescencija kod deteta. On pokušava već da identifikuje sebe, ne samo ono što mama i tata žele od mene, nego ja kao takav, ja kao ne mama i ne tata. I onda dolaze ti čuveni ranopubertetski konflikti itd. No,
Poenta je da u 12. godini je on dolazi polako sebi. I šta se dešava? Hodologomor ponovo hvata 5 čula doline Senarske, čite čoveka, i još 3 godine se nastavlja ropstvo do neke 415. godine, kada u igru ulazi Avraham, odnosno koji nosi 318 slugu sa sobom, koje kad napišeš, kaže Jovan Justin, učenik i filozof, dobiješ 318 stv slova grčka, stavros, krst. Dakle, putem krsta, unutrašnje borbe, konflikta sa samim sobom dolazi do potrebe za svojim skrivenim od njega identitetom, za slobodom, za ljubavlju, da voli da bude voljen, da ne bude, osjeća se kao da je zarobljen i da odjednom sad mu se nudi neki svet koji nudi nešto što nije ropstvo. A šta je to, on ne zna. I Avram sa svojih 318 slugu, čitaj sa krstom, poražava Hodologomora i tek onda na kraju ga čeka Melhisedeh, car Salimski, čitaj Hristos, koji mu donosi hleb i vino, krv i telo svoje, pričešće, Evharistiju, blagodat. Tada zadobije svoje istinske potencijale i može ličnost čovekova da se vas postavi. Šta se zbiva u prvih 12 godina života? Sledeće. Čulnost prethodi umnosti. Umnost spava. Čulnost prihvata materijalno iz spoljašnjeg sveta kao nadražaje čulne, koji bivaju predstavljeni, prezentovani razumu kao naslada, slatko, i pošto čula jako dugo, pre buđenja razuma, čak mnogo pre uma se budi razum, ali pre buđenja razuma dok je beba mala i samo kmeči, on ima potrebu za nasladom. Naslada postaje navika, da onda kada se u tom avramitskom, titanskom ratu protiv Hodologomora strasti u periodu puberteta oslobađa od unutrašnjih okova neslobode svoje, on se ponovo, kaže Sveti Nikodem Magiorit, vraća nasladi. Zašto? Zato što naslada ima dugu istoriju u čulnom svetu, koji je stariji, drevniji, jači u biću od umnog, koji se kasnije budi. To su prve tekovine greha, da se umno kasnije budi. I pošto tek probuđen, pita razum i pita čula šta je dobro koje ja po svojoj prirodnoj volji, koje od Boga dana tražim, onda se nudi naslada i užitak kao ono jedino dobro. I pošto ne zna bilo šta drugo osim uživanja i onoga što donosi nasladu, on poseže za nasladama misleći da su one dobro, jer one daju brzi i efikasan impuls ili informaciju o dobrobitosti svojoj, jer je svakom prijatno kad mu je prijatno. Svako voli da mu bude lepo, je tako? Bežanje od bola kroz i u užitak. Međutim, on i dalje opstaje u tom začaranom brzinom kolu, u tom krugotoku strasti, u tom krugotoku samosagledavanja, i prirodna volja, iako teži dobru, ona ne može da artikuliše šta je to dobro. Zašto? Zato što kao što čula prethode umu i razumu i samim tim naslada onoj prirodnoj umnoj potrebi za dobrom, za dobrim u stvari, tako isto i u tom svetu odnosa volja, birajuća volja prethodi prirodnoj volji, iako je prirodna volja starija, temeljnija u biću. Birajuća volja je hoću, neću, želim, ne želim, prijatno, neprijatno, poželjno, odbojno. Vrlo tako jednostavno. Birajuća volja je lična volja. Svako ima sasvim svoju birajuću volju, a svi mi zajedno imamo istu prirodnu volju. Tačnije, prirodno nam je svima nama da želimo dobro, hoćemo dobru, hoćemo nežnost, hoćemo ljubav, hoćemo pravdu, hoćemo istinu, hoćemo milinu, onu koja u ljudskom odnosu ljubavi se produkuje. Svi to želimo i hoćemo. To je akcija, odnosno reakcija naše svesti na akciju prirodne volje u nama. I tu se svi razumemo i nemamo nelogičnosti i misunderstanding. Međutim, kad je u pitanju prirodna, odnosno birajuća volja, to se već razlikuje. Moja prirodna birajuća volja je samo moja birajuća volja. To je ono što je babi Milo, ono sisnilo. Drugim rečima, moja birajuća volja je u stvari kako funkcioniše moja nesloboda. To jest kako funkcionišem ja iz mog samoljublja. Podvig jeste da moju
birajuću volju podredim mojoj prirodnoj volji. Drugim rečima, da moja birajuća volja ustukne pred božanskim tekovinama prirodne volje kroz poslušanje. Poslušanje je, dakle, opet taj put, kaže Maksim ispovedi, gde se ja svesno biram da ne biram. Kao što Hristos kaže, može da mi moj đava čaša oče, znaš, plašim se krsta, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. Dakle, to je vrlo bitno, ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. Da očeva bude zadnja, da u našem slučaju Hristova bude zadnja. Dakle, da moj izbor bude izvan biranja, a to će biti u poslušanju. Onda povremeno, to jest vremenom, birajuća volja polako jenjava, ustupa mesto prirodnoj volji, kada ja počinjem da se radujem poslušanju, da se radujem toj novoj slobodi u koju sam ušao, ne prosto da mi duhovnik kombinuje recepte za svakodnevicu. To nije duhovništvo. To je guruizam, to je hinduizam, ako neko misli da to tako funkcioniše. Ne. To traži odgovornost, traži moje učestvovanje, moje greške i moje rizike. Ne samo da mi pop prepiše ono za dan, šta da mislim, šta da osjećam, šta da i tako dalje, ne. Nego bazične stvari, kako se boriti protiv ove strasti, kako zavoliti ženu koju ne mogu da podnesem, kako vaspitati dete ili nositi dete koje me nervira 24 sata dnevno, kako se susresti sa samim sobom i vidjeti jezivu sliku kao Dorian Gray, sebe unakaženog, i živeti s tim u nadi da će Hristos rehabilitovati sve. Jer neki ljudi kad beže od sebe i uspešno organizuju decenije i decenije bekstva od samoga sebe, većina ljudi, jer podsvesno znaju da kad bi se suočili samim sobom bi tu prsli kao sjelice, zato što suočavanje sa samim sobom je prebolan inicijatički trenutak. Posle tog trenutka više ništa nije isto, posle tog trenutka ide očaj, ludilo, potpuna depresija ili ide potpuna rehabilitacija i predujam za pokajanje. To je ono najbitnije. Da bi došavši do te sudbonosne i nezaobilazne tačke u našem duhovnom i svakom drugom životu, mi moramo da organizujemo svoj način života kroz poslušanje, opet uvek i svakda poslušanje. Ne samo popa, nego i nekoga koga izaberem da slušam. Ne mora da pravimo od kuće, ne znam, ja neku vrstu, kako bih rekao, imperialističkog protokola. Ja sam muškarac, ja sam glava, lupam rukom o sto. Pa ti već nisi glava, čim imaš potrebu da lupaš rukom o sto, da se dokazuješ samom sebi ili šta god. A druga stvar je, lepo je, kako bih rekao, kombinovati obostrano slušanje jedni drugih. Lepo je da nekad ja budem poslušan svojoj ženi, ali sam, slobodno, da poželim, da u nekim stvarima, a s druge strane, ona isto želi da bude poslušna meni. Poslušna ne u smislu ja okom, a ona skokom, nego da se prvo ono što mi svi podrazumemo kad kažemo slušaj me, brate, pričam ti. Znači, slušaj me, angažuj uvo svoje. Zašto slušanje? Zato što ču glas Gospode tvoj nad gorama i vodama i odazvak se, evo mene, Gospode, pošli mene, sluga tvoj te čuje. Kažu proroci, kad se Gospod njima javlja, slušanje, poslušanje kreće sa slušanjem. Čuo sluha je korespondent sa razumom. Što je sluh za telo, to je razum za dušu. Mnogo je prisutniji čovek u slušanju nego u vidu. To kažu profesori, kaže, kad vidiš da te neko gleda, možda bude da te gleda da je odsutan. Ode mislimo. Ali ako te sluša, on je potpuno prisutan tu. On je potpunosti u pažnji. Znači, viđenje nije garant učestvovanja, pa ni komunikacije, pa ni pažnje. Ne gledaj me ovde kad ti govorim, ne, nego slušaj me. Slušanje je ono najbitnije. Ono mobiliše celog čoveka. Dakle, slušanje i osluškivanje Boga u bližnjemu svome je čin slobode, rekli smo. Iako ja izaberem nekada slušam svoju ženu, čak i svoje dete, da učinim nešto što je po njegovom jusu, što bismo mi rekli nekad. Gde bi danas da ideš u igronicu? Idemo u igronicu. Dakle, radosno da poslušaš dete i da poslušaš brata svoga, bližnjega svoga. Kao kad kaže Hristos, kad te neko povede da ideš kilometra, s tim ti idi 2. Traži košulju ti da je haljinu. Ne moraš, nego ajde poželi to. To je Hristov. Ajde, volao bi da poželiš to.
da želiš to, da te to raduje da budeš takav, a ne moraš, ako to ne uradiš, neće niko da te bije, nećeš ni zbog toga u pakao. Poenta je da ćeš sam sebi da stvaraš pakao svoje sopstvene nesreće, jer nećeš biti tačno funkcionalan kao čovek, mimo ljubavnog odnosa koji izvire iz vaspitane slobode. Dakle, ako ćeš sarađivati u svojoj slobodi sa Bogom, ti moraš da se pomučiš i imaš ono Hristovo pozivanje, ako hoćeš savršen biti, ti uzmi krst svoj, ajde znamo, ako hoćeš, nema moraš. Nigde u evanđelju, ko mi nađe moraš, odmah idemo u budizam, u Svetom pismu. A samo ako hoćeš. Sloboda je sveto, najsvetija stvar za Hrista kod nas. To je razlog zašto vam se Bog nije do sada javio. Zato što vi to još ne želite. On toliko silno želi da vam se javi svima u nestvorenoj svetlosti, kao što se javlja svetima svojim. S tom razlikom što oni svrh svih svojih želja, tačnije nemaju ni jednu drugu želju osim samo te jedne jedine. Što nije taksativna stvar i što nije stvar izbornog letačkog karaktera, ne letačkog, nego letaka, kao kad zaokružuješ svoju omiljenu stranku na papiru prilikom izbora. Ne, nego to je stvar kada dugo godina ti otpatiš svoju želju, ta tvoja želja je tvoj krst, ali istovremeno je tvoje vaskrsenje i ona u sebe upije, usisa, apsorbuje sve ostale tvoje želje i željice i onda postane jedna sve želja za Hristom. Ako je Hristos ta sve želja u tebi, onda će sve tvoje željice da se opredele prema tvoje sve želji, želja le grande za Hristom. Onda će tvoje straste želje da otpadnu, kao što se slama topi na vatri, a onda će oni dijamanti ili vrline ili zlata da prosijaju u tebi, ukoliko ta želja obuzme sve ostale željice. Dakle, kada svojom slobodom poželiš da vidiš Boga slobodno, tog momenta će onda ti se javi. Jer on toliko želi da se sa svakim od nas upozna na ovaj način na koji se vi upoznamo s drugima, da vidi naše lice koje gleda njegovo lice. Zamislite to. Hristos želi da vidi tvoje lice, tvoje lice, kako gleda njegovo lice. I za njega je taj izraz tvog lica ono, kao što možete da vidite na nekim freskama i kod nekih ikonopisaca, recimo otac Stamatis Kliris, on uvek slika na freskama te zgranute svetitelje, iznenađene ovako razkolačenih očiju, a jedan grčki pop ovde naš iz Beograda, otac Panajotis, kaže, čoveče, to je zbog toga što je on oftalmolog, pošto je on i oftalmolog, pa su oči izbečene kod njih, kod tih svetitelja. U stvari, on hoće da pokaže tu zgranutost, iznenađenost viđenja lica Hristovog. On želi da budemo iznenađeni lepotom njegovom njime, zato što zna da će to istinski da nas raduje i da će to bude večnost za nas kako ne možemo ni da zamislimo. Što oko ne vide, uko ne ču, u srce čoveka ne dođe, što Bog pripremi onima koji ga ljube. Dakle, kad ga budemo ljubili svim srcem, snagom, umom svojim i bližnjega svoga kao sebe samoga, imamo dve zapovesti, dva stuba, dva parametra i dva velika znaka kao Izraelj u pustinji. Ognjeni stup i vazdušni stup koji je pokazivao put ka moru, krštenja, moru koje je bilo razdvojeno, odnosno tajni krštenja, banje i ponovnog rođenja. Znači, ta dva znaka i te dve zapovesti, jedna za noć, jedna za dan, kao poput meseca i sunca, osvetljavaju svake zamračene kutke našega života. Ako smo spremni da to vidimo, ako nismo spremni, ako smo previše zaljubljeni u svoju fantaziju, u svoje misli, zaljubljeni u svoju misl, a to je ono, ipak mi je meni sa mnom najslađe. Pa možda mi nije baš najslađe, ali mi je sigurno, jer je odlazak od mene prema tebi, prema bližnjemu svome, za mene rizik, krst. Otkud ja znam ako ti meni zabudeš nož u leđa, šta ako me ne budeš volela, kogod, šta god, kako god, možda mi se to ne isplati. To račundžijsko pred početak odnosa pokazuje koliko sam ja neraspoložen za ljubav, koliko sam neslobodan za rizik, za avanturu, jer je ljubav minus uvek avantura. Izlazak iz sebe i podvig je uvek avantura. Sigurnost je uvek znak neljubavi. I sigurnost je uvek, kako bih rekao, najomiljeniji sagovornik straha. Strah i sigurnost stalno debatuju jedan sa drugim. Strah je uvek tu gde je nesigurnost. Sigurnost je uvek tu
da, kako bih rekao, zameni strah. I jedno i drugo je lažno. Jedan i drugi lažu, svaki na svoj način. To je u stvari onaj dubinski bipolarni poremećaj našeg načina funkcionisanja jednih prema drugima. Stvari su mnogo složene i teško objašnjive za ceo život, a kamoli za jedno predavanjice smešno kao ovo, ali hoću samo da ukažem na neke ozbiljne stvari koje postoje u nama, koliko ozbiljno moramo da doživljavamo sebe kao ljude od kojih Bog očekuje mnogo, ne u smislu zadatka. Da ja tu prosvećujem nekoga, onoga ne mogu ni svoje noge da pokupim. Ako sam iskren prema sebi, to je to. To će svako od nas za sebe da kaže. Znate zašto? Zato što svetitelji su jedini koji mogu svoje noge da pokupe i da idu pravolinijski ka Hristu. A oni to za sebe govore više od svih nas. Svesni svih suštinskih manjkavosti ljudske prirode i sve kolebljivosti i sve nestalnosti, nepostojanosti, svake ljudske odluke i želje koja je posljedica greha u nama, tog virusa amartološkog koji postoji u svima nama. Hristos to leči postepeno, bolno, ali uvek radosno. On uvek nas raduje u svakom trenutku. Tako da mi možemo da budemo na svetom putu i depresivni, mi možemo da budemo na svetom putu i grešni, mi možemo da budemo na svetom putu i potpuno izgubljeni i obeznanjeni u nekim momentima, teškim i skrbnim momentima života, a opet da smo na svetom putu. Drugim rečima, nema te situacije koja je posledovana grehom u nama i oko nas, koja ne može da bude praćena putem svetosti. Ne razumete ovo što pričam? Je jasno uopšte? Dakle, put svetosti može da rehabilituje i ponese, zahvati kao vodom kad zahvataš iz izvora, svaku našu manjkavost i svaku našu faličnost. I što je najlepše od svega da preobrazi, jer onda se otkriva tajna kome se to desi. Da upravo ta faličnost i manjkavost u svom preobraženom liku i vidu postaje naličje slave Hristove, slave Očeve, drugim rečima postaje nalikujuća ranama Hristovim koje je on posle vaskrsenja zadržao na sebi. Pazite to. On nije rehabilitovao kao Superman ili ne znam ja, oni superheroji. Kad ga pogodiš metkom, ispadne metak, ispljune metak i rana se sama izleči. Ne, on je zadržao svoje rane posle stradanja na krstu i s tim ranama je seo s desne strane Oca. To znači da mogu preko svake svoje rane, unutrašnje, spoljašnje, kakve god, da korespondiram, odnosno da opštim sa Ocem preko njega. Rana je uglavnom put. S tim što ta rana može da postane i trenutak radosti. Znate kako je Toma zapeo kad je pipnuo rebra i ruke, gle, Gospod moj, Bog moj. Znači, Hristove rane izazivaju radost kod svake sumnjanice. Mi često sumnjamo u životu. To je još jedna vrsta nesposobnosti za komunikaciju, sumnja. Ili je, da kažemo, efikasna druga ili treća faza aktivnog neposlušanja. Ako nisi u poslušanju, doći ćeš do sumnje. Sumnja će da te dovede do nesigurnosti, nesigurnost će ti dovesti strah, strah će da stvori gnev kao reakciju na to užasno stanje stvari i onda će se pretvoriti već u ono mitsko čudovište koje najviše odgovara osobenostima tvog posrnulog karaktera u sasvim tvom vidu i obliku. Dakle, nekomunikacija, razbijanje tih unutrašnjih sila imaju dalekosežne svemirske posledice. 5 stvari u ovom univerzumu se razbilo. 5 stvari koje trebaju da opšte jedna sa drugom i da afirmišu, stiču i žive jedinstvo suprotnosti, različitosti, koje postoje na način različitosti, a ne suprotnosti koje postaju nasuprot stojnosti, odbijajuće drugačije. Drugačiji si od mene, beži od mene, u tom smislu. Sad, šta su to 5 parova? Čovjek je u petorstvu, 5 prstiju na rukama i nogama, 5 čula, 5 osnovnih ekstremiteta, 5 odnosa prema univerzumu, kvintesencija, setite se
peta suština Aristotela i svih ovih filozofa koji su govorili o tome, petorstvo predstavlja neku vrstu znaka čoveštva u ovome svetu. Nije ni čudo da su satanisti od Vavilonaca pozajmili pentagram ili pentakulus, stari kao simbol iz starina, iz davnina, zato što vi znate vitruvijanskog čoveka, onaj što stoji u onom pentagramu, onako raskrečen sa rukama, označavajući čoveka u raskoraku, a recimo kad stanete u obliku krsta sa spojenim nogama, to je mirovanje i očekivanje nekoga da ti dođe u zagrljaj. Tako izgleda. Dok recimo raskrečenost jeste poklonite mi se. Čovek sam sebi dovoljan, čovek kao takav, čovek kao nadčovek, čovek kao čoveko-bog, čovek kao đavo čovek na kraju, konačno analizi što mi je ako Justin Popović. Petorstvo, zašto? Zato što su se 5 stvarnosti odvojile jedna druge. Prvo i najviše, nestvoreno se odvojilo od stvorenog. Šta je nestvoreno? Otac i Sveti Duh, Bog. Nema početka, od uvek je. Izvan je vremena i iznad je vremena. On je stvorio vreme. Pre vremena bio je samo on. Njegovo način postojanja, egzistencije, ne podleže zakonitostima trajanja u prostoru ili u nadprostoru ili u dimenzijama, kako god hoćete. Zato je on nestvoreno biće. Od uvek je. Jedini koji je biće po sebi, ima biće unutar sebe. S druge strane, stvoreno pak je anđeli mi, celo svet ovo što vidite, znači početak vremena, početak prostora, prvi, drugi, treći, četiri, peti, šesti dan stvaranja sveta, to se odvojilo. Drugi par koji se odvojio se, kaže, nebo i zemlja, to jest raj je otišao sa zemlje, raj i zemlja. Treća stvar, odvojilo se duševno i telesno, to je ta šizofrenija koju mi u sebi nosimo. Četvrta stvar, odvojilo se čulno i umno, ono što ima ukus, materija s kojom mogu da opštim, da je pipnem, da čulno apsorbujem, čulno joj se saopštavam i sebe, nju meni saopštavam, i peto, muškog i ženskog, pa ste ime i to. Znači, polne razlike. Tih 5 razlika, sada vam ne drvim o tome do sutra, Sveti Maksim Ispovjednik vidi u nekim momentima i događajima Hristovog života su se vaspostavile. Naprimjer, muško i žensko je ponovo vaspostavljeno u neporočnom začeću Presteladičice Bogorodice, odnosno ne u Hristovom, gde je bez semena ili želje muževljeve, mimo i iznad i izvan tog prirodnog poretka, bezmužno, neiskusom mužno, ona rađa Gospoda Logosa, Boga svih, koji je njen Bog, koji je nju stvorio, a ona mu postane mama, znači rađa ga. To je moment gde se muško i žensko par, muško i žensko koji je raskinut i razdvojen, sjedinjuje, što kaže apostol Pavle, nema više ni roba, ni slobodnjaka, ni gospodara, ni ovog bogatog, siromašnog, ni Grka, ni Jevrejna, ni nacije, ni muškog, ni ženskog, no smo svi jedno u Hristu Isusu. Dakle, to je to prevazilaženje tih, svega onoga što suštinski razdvaja. To je taj čuveni rat između kćeri Venere i sinova Marsa. Neki kažu Erosa i Tanatosa, neki kažu šta god da kažu. Poenta je da to nerazumevanje muškaraca i žena predstavlja prirodan poredak stvari. Ta razjedinjenost, ta antibinarnost, istovremeno binarnost koja postoji muškog i ženskog, to prosto je tako, od uvek. U Hristu se to prevazilazi. Nebo i zemlja se rešavaju tako što Hristos se vaznese, vaznesenje, slava naše crkve, to je tajna sjedinjenja Logosa nebeskog i zemaljskog, duše i tela u krštenju na Jordanu, umnog i čulnog, imate li što god za jelo, kad je pitao, to je Sveti Maksim video to posle vaskrsenja, to danas se beše čitalo to evanđelje na liturgiji. Imate li što god za jelo, danas se čitalo to evanđelje. Kad je ušao Hristos vaskreso i kaže imate li šta da jedem, kao jer su mislili da je duh, da je utvara. Kaže utvara nema kostiju i mesa. Ja sam to, dajte da, znači, ali istovremeno prolazi kroz zatvorena vrata. Znači, zakoni neprobojnosti tela fizike u njegovu slučaju njegovog, drugačijeg tela više ne važe.
a opet to telo je čvrsto, sa kostima, ima rane koje Toma može da pipne i traži da jede. Znači da bi pokazao da je telo. Jeli? Tu se to čulno i umno i na kraju stvoreno i nestvoreno se konačno, taj par se prevazilazi njegovim sedenjem s desne strane Oca. Duh Sveti silazi na apostole, sad ćemo uskoro duhove da slavimo, u vidu plamenih jezika. Zašto baš jezika? Što nije u vidu plamenih ruža ili u vidu plamenih mačeva ili šta ja znam, nego baš jezika. Zato što pričamo sve vreme o tome, komunikacija. Dolazi da duhom progovore apostoli za Hrista, on će vas podsjetiti na sve što sam vam govorio. On će vas uvesti u svaku istinu. On koji od Oca ishodi, on će za mene svedočiti. Gde je duh, tu je i Hristos. Gde je Hristos, tu je i Otac. Gde je duh, tačnije rečeno, tu je Sveta Trojica. Duh Sveti je ključ, kapija, vrata, početak, alfa našeg ulaska u crkvu tajnu Svete Trojice. Ujedno i onaj koji daje ognjene jezike i omogućava nam komunikaciju sa Hristom, pa onda preko Hrista sa Bogom Ocem. Dakle, duhovi su sve to što se desilo, prevazilaženje tih 5 parova, sklapanje, ne pesnicu da te bijem, nego sklapanje u jedinstvo svih razjedinjenosti koje postoje ovde na zemlji, predstavlja novu potencijalnost na zemlji, novu vrstu preobražavajućih stvarnosti koje su pre tih događaja bile nedostupne. Drugim rečima, nastaje nova era, kako su govorili, nova stara era pre Hrista, posle Hrista, novo doba, ako hoćete, novi svetski poredak, može i tako da kažemo, jer šta se dešava? Dešava se da od sada, od Hrista pa na ovamo, mogućnosti svega što se dešava u prostoru i vremenu i u istoriji su nepregledne, nepresušne, večne, nesagledive. Čovjek može da ide do nesagledivih visina i do same nedomislive desne strane, tamo gde je Hristos, gde sedi Otac. Znači visine do koje anđeli mogu da samo da sanjaju o tome, bar do drugog dolaska Hristovog. A čovjek to može. Bilo koji čovjek to može, kršten. Dakle, vi ste tamo kada se pričešćujete. Koje to telo vi uzimate? To smo pričali. Kad vi uzimate, ko je taj Hristos koga vi uzimate ovde? Telo i krv. Dobro, hleb i vino pretvaramo. Duh Sveti dolazi, opet duh odključava. Nastaje. Ali ko je to telo? Ono koje sedi s desne strane Oca. To telo mi jedemo i tu krv mi pijemo. Znači, mi se pričešćujemo i ulazimo direktno na desnu stranu Oca. Sad, mi nismo tada trebali da budemo u stanju levitacije, da svetlimo kao, ne znam ja, 1000 lampi i da umom nismo na zemlji, nego da gledamo neizrecive stvari koje ljudima nemoguće preneti, što kažu sveti. Međutim, činjenica da to nismo, govori da još uvek to ne želimo i da smo još uvek u komunikaciji sa Bogom, što ne znači, sad ovo je ključno i slušajte, molim vas, da se ne spašavamo time. Mi smo na putu spasenja, na dobrom putu, objektivno, a subjektivno, u mom konkretnom slučaju, otkrovenja, vizije Boga koga doživljavam u sebi, koga mogu i da vidim, mogu da živim u čoveku, to sve zavisi od stepena moje saradnje sa njegovim spašavanjem mene, to jest od komunikacije sa njim, to jest od odnosa sa Duhom Svetim koji daje plamene jezike, da ja mogu da razumem Hrista, da pričam s njim, da ga prepoznam ovde, onde, isečem panj, vidim ga u godovima drveća, pogledam u izvorima potoka šumskih, vidim njega tamo kao tajni žubor tih potoka, osjećam u dubokim potresima zemlje njegove glasove koje mi dolaze, vetrovi koji prolaze kroz krošnje drveća i kroz mnoge planine mi govore o njegovom prisustvu. Ptice kad pevaju, ja znam da one služe kanon njemu, tada njihovo jutrenje njemu. Kako to? Zato fantaziram, maštam? Ne. To je sve ovo što vam citiram, to ja izmislio, nego to je Sveti Papije Rapoljski pisao u svojim logijama, izrekama. Kako Hristos gde sve može? Svuda može da se vidi, doživi, čuje, vidi, oseti, čak i okusi kroz svoje omiljeno jelo i onda misao u sadejstvu sa srcem punim zahvalnosti i ljubavi prema Hristu. Gospode, ko sam ja da ja danas jedem ovakvu ukusnu trpezu i to baš onu koju ja volim.
Čime sam ja to zaslužio? Toliko ima divnih, teških mučenika ovoga sveta koji nemaju šta da jedu, koji umiru od gladi. A ja sada, eto, imam ovu utehu da jedem, čime spadam u 7% čovečanstva koji imaju 2 ili 3 obroka dnevno. Samo 7% čovečanstva ima 2 ili 3 obroka dnevno, redovno. Samo 10% čovečanstva ima u svom vlasništvu krov nad glavom. 10% čovečanstva. I onda shvatiš da si statistički gledano izuzetno privilegovan, a da to pritom ničim nisi zaslužio i da, u stvari, to je jedno veliko blagovoljenje Božje prema tebi gde ti na udoban način omogućava da produkuješ nešto dobro za bližnje svoje i za sebe samoga i za ljude. I prosto rečeno, što bi mali Perica rekao, kako onda da ne budeš zahvalan, tačnije kako da se ne raspadneš od zahvalnosti, to jest kako da ne umreš od zahvalnosti, to jest kako da, to može da se razvija do neslućenih granica zahvalnost, do one paradoksalne i jezive, a opet uzvišene rečenice Sofronija Saharova, ljubiti Hrista do mržnje prema sebi. Nije patologija u pitanju, nego najzdravija moguća stvarnost koja postoji. Onda čak i u tom ukusu tvog umiljenog jela ti može da osjetiš njega u sebi. Kroz sve tvoje on ti se približava. Uvek je tu sa nama u svakom trenutku, to da znamo. Uvek. Zašto? Pa kršteni smo u njega, vrlo jednostavno. Gde je on, gde je ja, tu i on. Ja ga nosim, ja sam Hristonosac. Svako je Hristonosac koji je kršten. A ja mogu da ga aktiviram, da ga nešto i pitam, da mu se nešto i požalim. Čak iz, kako bih rekao, netačnog progovora svog bića. Možda je to su ono što kažu Amerikanci luxury problems, problemi luksuza. Navikao sam na 6 vrsta sireva, odjednom sam osiromašio pa imam 5 vrsta sireva i ja mislim da gladujem. To su problemi luksuza, umišljeni problemi. Mogu to biti problemi luksuza koje ja njemu ispovedam, nema veze. Poenta je da mu se obraćam i da je tu. Dakle, komunikacija sa Bogom jeste put kroz mene samoga, preko Duha Svetoga, u svetim tajnama crkve, direktno ka Bogu Otcu, Hristom Bogočovekom. Komplikovana igra, komplikovan krug, ali ako biste sve od ovog rečenog izanalizirali podrobno, imali biste celu ovu priču do sada što smo ispričali, koliko je svaki sekund, trenutak, svaka misao, svaki tanani oset u dubinama bića izuzetno bitan. Jer tu ja progovaram sebe u odnosu na stvarnost, kakva jeste, i onu kakva nije, izmaštanu. Tu se ja potpisujem u ovom univerzumu i postajem čitljiv Hristu Bogočoveku. Tamo gde je moje srce, tamo je blago moje. I obrnuto, gde je blago moje, tamo će biti srce moje. Ustima mogu da slažem, umom mogu da slažem, čak i voljom mogu da slažem, ali srcem ne mogu da slažem. Srce uvek jasno sebe izražava, iskazuje, i srce je ono što Gospod čita, saglasno psalmu i pismima, koji kaže Gospod ispituje srce i bubrege, nutrinu, najdublju unutrašnjost čoveku. I ispitujući to, on će jednog dana reći, zaista ti kažem, ne poznajem te, nikada te nisam poznavao. Ili, hodi blagosloveni Oca moga u radost pripremljenu za tebe od postanka sveta. A ja ću reći, Gospod, nisam ja služio liturgiju, jer ja nisam, ne znam, pričao s narodom i sve to. Zaista ti kažem, ne poznajem te, nikada te nisam poznavao. To kome si se ti obraćao, nisam bio ja. To je bio neki tvoj umišljeni Hristos. To je bio neki tvoj. Jer da sam bio ja, onda bi ti davao sebe onako kako sam ja davao sebe učenicima svojim, svakom bratu i svakoj sestri, isto tako kao što sam ja davao sebe. Jer, kako reče u zapovestima, ljubite bližnjega svoga kao samoga sebe, onako kako ja voleh vas. Znači, on je merilo. I na kraju, zaista te ne poznajem, jer prema jednom od ovih malih nisi učinio. To je ključ. Ovi njegovi mali, to smo svi mi, svaki čovek, to su mali, nisu samo sirotani, sirotančići i tako dalje. Svi ljudi su njegovi mali. Vi ste za mene njegovi mali, ja sam za vas njegov mali.
Razumete što hoću da kažem? Svi smo mi njegovi mali. I drugim rečima, čineći jedni drugima, sve što činimo jedni drugima, mislimo jedni drugima, želimo jedni drugima, uzdišemo jedni drugima, patimo jedni drugima, trpimo jedni drugima, to sve Hristu činimo. Zato što se tu pokazuje tajna crkve i to je najdalja tačka priče o komunikaciji. Da ovde onda mi progovaramo kao zajednica. Zajednica ne kao societas, društvo, kao neki integrum koji postoji u drugim društvenim pojavama, nego zajednica kao tajna, kao gde ja slobodno kao ličnost progovaram kroz sve vas. Mogu da budem vaša usta i vi možete da budete moje srce. Ti može da budeš volja svih nas, ti može da budeš želja svih nas. Znači, to hoću da kažem, da svako može svakome da bude sve u Hristu Bogu čoveku. To je tajna zajednica. Ili nismo čitali pisma gde se kaže neće reći glava nozi ne trebaš mi, ili ruka bedrima ne trebaš mi. Kad govori apostol Pavle o jedinstvu crkve, poistovećujući sa udovima tela jednog. Znači, mi smo udovi Hristovi. Svi. I svi smo savršeno potrebni jedni drugima. Nema meni spasenja. Najbukvalnije, bez vas, mimo vas. Ne, ja mogu da bežem u misticizam koliko god hoću. Se nabijem u moju sobičan, brojanicu i da mantram do nako sutra. Piši propalo. Ako ja preko vas i sa vama ne steknem zajednicu ljubavi i svetu, nikad ja sa Hristom neću imati ništa. Isto to važi i za vas. Jedni sa drugima, kroz zavet koji ste dobili, brak, porodica, žena, deca, posao, poslušanje. Znači, mi nismo u manastiru, ali mi možemo, imamo tu moć i slobodu da shvatimo našu profesiju, naš posao kao prostor poslušanja. I verujte mi, ako šef koji vas mobinguje ili šta god, ako ga shvatite kao, ok, shvatit ću ovo kao poslušanje. On je meni sad moj zli, dobronamerni iguman. Znači, zlonamerno prijateljski iguman. Što kaže vladika Nikolaj, blagoslovi neprijatelje moje Gospode, jer me niko ne prignu toliko pod šator tvoj koliko neprijatelji moji. Nisu neprijatelji, nego surovi prijatelji. To je suština. Nekad mi neprijatelj pomaže da ja shvatim neke stvari, što inače u svojoj egomanijankalnosti ne bi mogao sam sa sobom da shvatim. Dakle, mi smo jedni drugima savršeno potrebni i onda šef, ako te mobinguje ili nešto ti pravi probleme, ti možeš to da pretvoriš u poslušanje Hrista radi. Tog momenta, to što ti ne vidiš, dolazi jedno 12 legiona anđela, tu na lice mesta, u tvoju kancelariju i raspoređuju se svako gde kome kaže njegov knez, iz njegove čete, iz njegovog reda, iz njegove postrojenja, pošto i oni imaju kao u vojsci svoje različite, kako bi rekao, razbroje komandne i on će, svako će dobiti, jedan će da radi njega, tog šefa koji te maltretira, a drugi sekretaricu koja je njegova možda švalerka, pričam moguće situacije i onda zloupotrebljava odnos sa njim i tako dalje, pa i ona mobinguje, pa onda sa onim tamo kolegom koji tu predstavlja jedan mali zamajac u celoj toj mašineriji zla koja ti se obije o glavu, pa onda šesti anđeo za onog tamo i onda to kreće polako da se vrti i vrti i vrti, a ko pokreće točkove svega toga ti, tvojom molitvom i samo si kao Gospode, ovo je sad tvoja priča. Znači, vlašću koju si mi dao, jer sam carski sveštenik, kršten, vlašću koju si mi dao, aktiviram tvoju silu ovde sada u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, prizivam tebe da dođeš ovde s Duhom svojim svetim i sa 12 legiona anđela, da moja vera se ne postidi i da se obraduje moje srce, da ti sad dođeš ovde i da učiniš da ovaj čovjek bude dobar prema meni, ja dobar prema njemu. I onda kreće da mu pališ sveću, se moliš za njega, on te još mobinguje, ti pališ sveću za njega, on te još mobinguje i onda kreće radikalna promjena u tvom šefu. Probajte, imam ja tu neku braću, ti znaš Batketa, znaš i Vladicu. Oni su ti primjer Vladice, čak Vladice to sad svima preporučuje. Nebitno, to je, čuda se dešavaju. Ljudi počinju da menjaju stvarnost oko sebe. Tačnije, mi hrišćani nismo
bunch of degenerics, odnosno grupa budala, koji je to tako i kezimo s jednim drugim svijetom, nego mi imamo jednu ozbiljnu odgovornost da tu komunikaciju s Bogom stalno pretačemo u žive i živonosne istočnike života. Da svaku situaciju preobražavamo, da svaku situaciju omeđujemo, odnosno zaslađujemo medom Duha Svetoga. Dakle, mi to možemo, svaki od nas to može. Pogrešili ste ako ste pomislili da čekaj prvo da postanem čudotvorac. Aha, ja neću nikada da postanem čudotvorac, znači ništa od ta posla. To je pogrešna dijalektika. Suština je da svako, ako je bludnica na poruganje i na poučenje celoj egipatskoj pustinji u Aleksandriji u vreme u 4. veku vaskrsnula sina ili ćerku one žene, sirotice, i toliko avva egipatske pustinje se molilo svetih staraca, nisu mogli da vaskrsne ova bludnica. Gospode, ti znaš ko sam ja. Ne smijem da ti se obratim, šta da ti kažem, ali boli me srce, ona je majka. Ja sam svoju ženstvenost dala na druge puteve i druge staze koje ne vode ka tebi, ali ona opet, kao tvoja majka što je tebe rodila, ona je rodila ovo dete i učini nešto. Pak, vaskrsno. I neki starac tu kaže, ne ti, nego ona tamo, bludica. Ona, kad je vidjela svidu prema njoj, htjela da zbriše, ništa, vatajte, uvatiše, priznaj, šta se, nisam, ja sam grešnica, šta si se molila Bogu, govori u ime Hrista, vladika, jesam, ja sam samo to tako rekla i eto, vidite. Znaš, onda je vladika naravno odmah to iskoristio kao dobar šlagvort za besedu, kao što to obično čine. Bilo kako bilo, priča je istinita, gde je jedna bludnica, prodavačica ljubavi, profesionalka najstarijeg zanata, kako bismo se to mogli da nazovemo i kažemo, pokazala svetost u tom trenutku. A samo 5 minuta pre toga imala mušteriju. Hoću da kažem, ako čekaš da budeš svetac, pa da onda to preobražavamo za život, svet, opštimo sa Hristom, nećeš nikada to dočekati i proći ti život bez veze. Svaku situaciju, menjaj ljude oko sebe, menjaj sebe. Znači, menjaj ljude oko sebe, moli se za njih. Moli se za neprijatelje. Neko te maltretira, ja ne mogu da ga volim, da se ne lažem. Teško mi, srce mi je ranjeno, neko me ubao tu. Ali mogu da se potrudim da ga ne mrzim, mogu da se pomolim Bogu, vidjet ćete šta će da se desi. Ako se pomolite za njega tog momenta, Gospode, ti znaš šta ja sad osjećam prema njemu, ali opet, Gospode, ti znaš da bi ja trebao da budem takav kakav ti hoćeš da ja budem, prosto rečeno uradi ti sa mnom šta ti misliš, kako ti jedino znaš i umeš, ja ne umem ništa, ali obraćam se tebi, a ne Marduku i Quetzalcoatlu, nego tebi se obraćam i očekujem to od tebe da mi pomogneš sad odmah, na licu mesta. I onda, Gospod, odmah to čini, znate, odmah, Gospod ti nekako malko ti otopi srce, koliko ti dopuštaš, naravno, i malo se ono otopi, taj počne malo da menja odnos, ti vidiš da tu nešto, neke sile su na delu, pa onda kreneš, dobiješ onaj elan, ovo funkcioniše, i onda udariš malo više, onda to ide sve više i više, da bi u jednom momentu došlo do slavnog vaskrsenja mrtvog, koji beše mrtava ožive, beše izgubljena nađe se. A onda u tebi progovori onaj drugi brat, ček, ja sam mislio da mu prestane maltretira, kako to sad on bolji od mene? Jer se taj čovjek toliko promeni, razneži, umili, promeni da novi susret sa sobom doživljavaš kroz novog njega, tog čoveka. Gospod te stalno vas da uči. Dakle, mi možemo da preobražavamo naš način života u svakoj sitnici, sve dobro da nam bude još bolje, sve tužno da nam postane radosno, sve radosno da nam postane sreća, istinska sreća koja je u susretu sa bližnjim i sa Bogom, i sve blaženo da nam postane nadumno, izvanumno, jer blaženstvo je iznad svakog osjeta koga mi možemo čuvamo, čak i duševno i umno da participiramo. Otvoreno se od nas traži. I to je početak i kraj komunikacije. Otvorenost znači verujemo Bože, pomozi mome neveriju. Želim, Gospode, pomozi mojoj neželji.
Hteo bih, Gospode, pomozi mome nehtenju. Volao bi da ga volim, Gospode, ili da je volim, pomozi mojoj neljubavnosti. Drugim rečima, svestan sam sebe da sam ništa i da ne mogu ništa to da uradim što treba da uradim, ali ti to uradi, učini čudo to. Pa si rekao da Jovan Krstitelj govorio da od kamenja diže decu Avramovu. Pa kamen je nešto manje od mene. Znači, ako možeš od kamenja Avramića da digneš, onda možeš i od mene nešto, ne mora više od toga, ali makar isto. Znači da postanemo ono kakvi treba da budemo. I Gospod voli kada mi se ne opterećujemo sobom i njegovim stvarima kao zadacima, nego koliko mu dajemo, on je zadovoljan. Razumete? Ne moramo mi da nešto izigravamo kaluđer u svetu. Prosto nismo dostojni, lažemo. Lažemo njega, lažemo sebe. Ako ćeš da budeš monah, pa idi odmah u manastir. Nemaš što da čekaš. Idi odmah u manastir, završi s tim. I onda upregni se tamo, pa će da vidimo šta ćeš da pričaš za godinu dana. Da ne pričam za 10, nego samo za godinu dana. A ako živiš u svetu, onda nosi to kako nosi ljudi u svetu. Posti kao što poste svi. Jeste tamo piše na vodi, po tipiku kaluđerskom. Čoveče, ako ne možeš, jedi i ribu, ali posti. Ako možeš na ulju, odlično, još bolje. Ako možeš na vodi, ali bez da padaš u nesvesti, da ne znam, dolazi hitna po tebe i sve to, jer to nije poenta. Nije to poenta. Poenta je da pomogneš umu, da bude sabraniji u molitvi, ništa više od toga. Znači, posti umereno, kažu sveti oci, sa rasuđivanjem. Rasuđivanje je veće od svega toga. Pa ako, recimo, ljudi koji postoje sredi petak na vodi, ima koji postoje ljudi koji jedu ribu svaki sredi petka, a ima i oni koji ne postoje sredi petak, hrišćana, ispovedaju se našim ocima, nema veze. Poenta je koliko mu daješ Hristu, to mu daj smerakom. Jer, gde te god đavo ima u grehu ili u padu, neka te samo u jednoj stvari Hristos ima koju mu daješ smerakom, s ljubavlju, sa celim srcem. Jedna stvar, na primjer, neću da osuđujem nikoga na ovome svetu. Jedan se monah tako posvetio. Bio pijandura, volao da pije mnogo. I bio je lenj, nije išao redovno na bogosluženja. I imao je greh tajno jedenja. Nije baš nešto ni postio. I tako, povremeno je izlazio iz manastira, pa je, eto, tako se zaljubiškao u neke tu seke iz sela, šta god je bilo. I onda taj monah umire i svi opravdano zabrinuti. Oko njega stoje. Monah u svetlosti i ode gore. Kao, pa čoveče, šta se ovo dešava, kako to? Kaže, dolazi Gospod lično po mene. Kaže, kako je moguće to? Kako je to moguće da dolazi, pa mi znamo ko si ti, čoveče? Kaže, jeste, kaže, vidiš, ja nisam ni znao, kaže, da je Gospod toliko tu jednu stvar koju sam ja smatrao beznačajnom. Jer sam sebi uvek govorio u životu, makar to da radim, kad ništa drugo ne radim. Kad sam ovde raspad od monaha, makar tu stvar da radim. A to je šta? Nisam nikada dao sebi da nikoga osudim. I nikad nikog nisam osudio, stavio ispod sebe, ispod sebe. Sve sam ljude stavio iznad sebe. I za sve sam govorio, svi su oni bolji od mene u sebi. Nikad nisam dao sebi da nekoga osudim, da kažem kako on to tako može, ili šta ja znam, jer sam znao kakav sam ja. I kaže, ja sam mislio da samo na osnovu te kvačice možda me Gospod spasi, a ispade da me Gospod zbog toga posvetio. Pa, nije malo. Mnogo je velika ta stvar. Mnogo je velika ta stvar, ali ima druga stvar. Čovjeku je lako, ne lako, nego, to kaže Lestvičnik, često dopušta nama mnogi padove u greh. Pazite, dopušta Bog. Pusti đavola. Aha, što si ti pomislio da si ne? Sad ćeš da vidiš. Pusti tamo one demone, da ga spotaknu, neka ga malo izbumbecaju, ali da mu dušu ne diraju. Kao i ovo što je dao Satan da ga kuše. I on ti izbumbecaju i ti vidiš da si monstrum potencijalni. Mogu bi da budeš najgori monstrum kad bi ti se to dalo. Srećom pa se ne da. I onda vidiš, izgubiš ono malo umišljenog samopoštovanja što si mislio da ga imaš pre toga. I onda shvatiš, prvo, ja sam krpetina jedna običnija i to je to. I onda ti se desi da te neko uvredi. Ili da te neko... A vidiš kako je onda lako da ga ne osudiš. Jer znaš šta se desilo i da bi u prevodu,
da bi tu vrlinu, malenku vrlinu, izneo, Bog je dopustio da padneš. Drugim rečima, on kao da je kumovao tvom padu, da bi te taj pad smirio, spustio na zemlju i da bi onda pokazao vrlinu trpljenja, nekoliko stvari. Prvo, da bi video šta je to i iz kog stanja, iz koje duše se to može istrpeti brak bez osuđivanja kada ti decidno, nedvosmisleno pokazuje mržnju. Da, čak i da ga ne osudiš, a ne kako je to moguće, a druga stvar da na taj način ti malkice pogura napred, dune vetar u leđa, jer si se zapustio, jer si se olenjio i onda Gospod, pošto hoće malo da te nauči i tako dalje i da te vaspita, onda te malo gurne, kao kad mene moj ćaća učio da plivam pa me bacio u vodu. Danas bi mene moja Olga obesila za direkt kad bi ja to mom Mili uradio. Znači, mene otac je tako uzme me i fljas u vodu i ja gutam vodu, ništa, on je tu sve vreme pored mene, zna da neću da se udavim i ja kad sam već počeo hvati za ruku pa me gurne i ja nemam gde, šta ću, kako ću, moram da mlatim rukama i nogama, ja sam negde siguran, vidim ga da je on tu, ali opet panika, strah i tog dana, tog trenutka, tog momenta sam ja naučio da plivam, odmah, sve. Tata je bio sve vreme tu, ja sam, znači nisam, danas kad bi to radili, ono vjerojatno bi završio negde u nekoj socio-psihološkoj radionici i tako dalje, dnevnoj bolnici kao manijak ili šta već. Ne bi to, ću kažem, Gospod to nama radi tako svaki dan. Baci nas u vodu i mi ne možemo da, ali on je tu da nas uvoti za ruku, da nas izvuče ako bude kritično. Kao Petar kad je počeo da tone. Dođi Petar, on krene, ja idem po vodi, pa to je nemoguće. I kreće da tone. Maloverni, zašto posumnje? Uhvatio ga je odmah za ruku i izvukao ga. Nije sad njemu Hristos drvio tu nešto. Slušaj, pa kako si posumnio? Pa tvoja birajuća volja, priroda volja. I te glupi, znači nije mu to pričao ništa. Nego mu rekao sam, maloverni, zašto si posumnio? Vrlo jednostavno, obično su Gospodnje obraćanja u jedne reči ili dve reči, u jednoj kratkoj rečenici, koja odražava svu suštinu tvog i njegovog odnosa. Sve je istinito šta se između vas delo staje u te dve reči. Tako je to sa Hristom. Tako da, kraj priče je sledeći, bližnji moj je Hristos moj. Hristos moj, onaj Hristos ove gore, je kroz, pored bližnjega moga. Bez njega nema ni Hrista u gore, jer onda on postaje moja fantazija. Ja mogu ceo život u molitvi, mantranju, da sve moguće isihazme ovoga sveta praktikujem, upražnjavam, ali da postim tako što ne jedem ništa, da ne znam kakve podvige imam. I oni sve idu na duboko hranjenje i ishranjivanje moje gordosti. I ja se razvijam kao prvorodni sin satane, a ne kao sveti u Hristu Isusu. Zato što ja sa Hristom Isusom nemam nikakve veze i nikakvog odnosa. To je Hristos moje fantazije. To je Hristos mog narcisoidnog ogledala u kome ja vidim svoj negativ i svoj odraz. Hristos kroz koga i u kome se ja samo poklanjam samome sebi. Bez bližnjega nema. Zato je zajednica. Imate predanje vaših dedova, baba, deda i sve to koji su komunicirali sa blagodaću Duha Svetoga, živom, neumišljenom. Šta ima sad mene da uči neki, ne znam ja, neko drugi? Mi imamo predanje, nismo tikve bez korena. Naše predanje vuče od Svetog Save, koji se usadio kao svešteni čokot na veliku lozu koja od Hrista ide, velikih otaca Vizantije do apostola Pavla. Sveti Sava je implementirao kod nas vrlo specifičan duh pavlovske teologije, ranohrišćanske. To je ta žilica koja je išla kroz to drvo crkve vekovima i došla do Srbije i tu se negde zakačila Pavlovska žilica, pa onda Sinajska pustinja, ta duboka mistika, poetizam, ono poetsko u čoveku, onaj raspev duše, želja duše da se raspeva u Hristu dok ne crkne, bukvalno što Srbi imaju duboko u sebi, kafanstvo u Duhu Svetome, grubo rečeno, ali to je tako nekako, znači to što imamo u sebi, taj spazam, ta neutaživost za životom, za nežnošću, za radošću, to da te pogodi pesma pa da padneš pod sto, to je samo negativna i, kako bi rekao, pervertovana slika onog pravog padanja pod sto, kada dođe trezveno pijanstvo blagodati, to je blagodat Duha Svetoga. Znači, sve to što mi, kako bi rekao, idemo onako levo-desno,
potrebujemo neke užitke i sve to kafana, druženja, ovo, ono, boemstvo i sve to. To je sve nesvesna potreba za Hristom i za blagodaću Duha Svetoga. Jer kad je blagodat došla, ti onda vidiš u ukusu blagodati. To ja mogu da posvjedočim sa mojim litskim iskustvom. Znači, u ukusu blagodati ti vidiš da sve ono ranije i pre, to je to tražilo, samo na pogrešan način. To je kao kad moj Sava i Marija, moji klinci, kad pravi neku glupost po kući, sad oni vide, ja se ljutim, ali oni sad ne umeju da se pomeri sa mnom. I sad oni samo hoće pažnju, a skreću mi pažnju tako što razbijaju sve po kući, a ja sve luđi. Pa čekaj, stani, nemoj. A oni u stvari hoće pažnju, ne znaju kako. Ne umeju, što kaže, ne znaju kako da mi skrenu pažnju i rade brljotine gluposti, ali traže mene. Tako isto ja tražim Hrista i brljam. Stalno brljam, neke brljotine, ali njega tražim. I to je poenta. Znači, mi njega tražimo, pa makar i brljali, bitno je da znamo koga tražimo i da ga tražimo sa mesta gde on jeste, ovde. Znači, možete vidjeti u crkvu koju god hoćete. Niste vi dužni. Znači, gde vam je duša kako bi rekao gde se najradosnije osjećate u molitvi. Nemojte da se opterećete zadatkom. Ne, zadatak, nemamo mi zadatak. Nemamo nikakvu misiju. To su sve termini ovoga sveta. Mi imamo poziv na ljubav, mi imamo želju da volimo, podvig, pokušaj da volimo i imamo mogućnost da se dođe, imamo kuću gde možemo da dođemo do te ljubavi, to je ovo ovde, oltar. I imamo sve te tajne. I to možemo stalno. I on je stalno tu, pa kad mu se otvoriš, porazgovarat ćete 2, 3, 5, 10 minuta, 10 dana, mesec dana, godinama, zavisi u meri vaspitane otvorenosti i kontinuiteta tog odnosa. Mi se svi uozbiljujemo, učimo se tačnije da budemo ozbiljni. U svim sferama mogućnosti za ozbiljnost, prema sebi, prema bližnjima svojima, prema Bogu, prema stvarnosti koja mi se postavlja kao pitanje i traži da se ja prema njoj postavim kao odgovor na to pitanje. Dakle, mi smo odgovor jedni drugima. Da li ste se nekad zapitali da svi mi, ova lica koji gledamo jedni druge i tako dalje, u crkvi, s nekima se znamo više, s nekima manje, tako? Ali, da li ste se zapitali nekada svako lice ovde u hramu je upravo ono lice koje je ovo lice odredilo da ovo lice i svako drugo gleda, vidi i da su sva ova lica potrebna nama da bismo došli do onog velikog, lepog lica koje se zove Hristos Bogočovjek. Znači, mi opet vraćamo se ko čemu baba u štipcima, znači vraćamo se na ovo glavno, jedni bez drugih ne možemo, objektivno ne možemo. Potpuno je nebitno šta ćemo u kom trenutku posrnuća, lažnog nadahnuća, što je babi Milano se isnijelo nadahnuća, da pomislimo o svemu tome, bitno je šta se zaista dešava i koje su zaista pravila igre. Dakle, jednim drugima smo jako potrebni i bitno je da mi nećemo opstati kao zajednica ako ne budemo preko svete čaše i preko putira i preko pričešća, preko nafore, preko svetotajinskog učestvovanja stalno, kako bih rekao, produžavali i udaljavali od sebe tu zapetu koju stavljaju na naše individualne nemogućnosti za odnos jednih prema drugima. Razumete, mi stalno stavljamo neke zapetice jednih prema, znači tu zastajkujemo, uzmemo vazduh, krećemo dalje i tako dalje. Po neke zapete opasno liče na tačku. Nemamo više šta ja i ti da pričamo i tako dalje. Međutim, poenta je da dozvolimo onome koji čak voli da postane hrana za mene i za tebe, znači da ga jedemo, da on stavi zapetu i tačku tamo gde je mesto tačke nema, ni smrt nije tačka, smrt je zlatna zapeta, ali tačka nije. Tačke u našoj hrišćanskoj interpunkciji nema, kao stanke, uopšte. Postoji znak pitanja, postoji znak uzvika, znak pitanja, znak uzvika, tačka, zapeta, dve tačke, ali tačka kao završetak rečenice, kao istočna ili zapadna strana rama, uramljenog smisla koje je ponuđeno u toj rečenici, to ne postoji kod nas. Mi smo jedna večna, nepregledna njiva,
prava ona seljačka njivetina koja imaš da oreš, brate, koliko god hoćeš i koliko god nećeš. Poenta je samo da postanemo svesni neophodnosti putira i čaše, ne kao dobrodošle nadprirodnosti koja će da sve moje nedostatke i nemogućnosti da te volim, da budem s tobom potpuno i do kraja, nadomesti svojim sveštenim ćiribu-ćiriba. Ne. Nego realnim prisustvom živog Hrista, koji ne onog momenta kada ja u nedelju između 9:45 i 10:15 pristupim ovde na Soleju da se pričestim, kad se tu projavljaju, nego ono što kad ja njega kažem, kad ja njega apsorbujem, progutam i on uđe u biohemijske procese ovog organizma, ove debele telesine, i onda posle toga on postaje i deo varenja i deo, ne znam, i u pljuvački mojoj, nemojte misliti da je to neka skarednost ili tako dalje, i on kreće da funkcioniše u svemu onom, u svim odnosima i u svim susretima koji će se tog i narednih dana zbivati u vrlo konkretnom mom iskustvu. E sad, ja mogu tog što sam ga, što kaže, progutao ovde, Hrista, da ponesem i aktiviramo kad god ja to želim, u svakoj situaciji, opet se vraćamo na ono. I onda se dešavaju opet čuda. Dakle, bez toga što ja jedem, bez te čaše, nema meni tebe i nema tebi mene. I nema nama njega, nego smo mi neki societas, klub unezverenih, kako bi rekao, samozaljubljenih, narcisoidnih neurotičara, koji jedan drugoga kompenzuju kroz odnos, kroz komunikaciju koja je od početka do kraja lažna, ali vrlo vešto socijalno upakovana i, kako bi rekao, baždarena demonskim svetom, da ne bi bila prokazana i viđena ta unutrašnja strategija, dokle god se moja malenkost ili tvoja malenkost do te mere ne iscrpu u tom odnosu, neodnosu, dok ne završimo ja na klinici, a ti u nekoj tuči, pošto će na ulici i tako dalje. Znači, hoću da kažem, situacija je veoma bitna i mi smo sebi najbitniji, mi smo nama najbitniji kao crkva ovde. A ako ste izabrali dolaziti u Žarkovo, gde god, Sveti Luka, ima tu Sveti Đorđe, šta ja znam, ako dolazite ovde, znači mi smo zajednica. I mi moramo da budemo, trebalo bi da budemo, ja vas molim da želimo svi, i ja molim sebe da želimo svi da budemo spontano, iz ljubavi, radosno, ne nametnuto nikako, ozbiljni i odgovorni jedni prema drugima. Za svakog novog koji dođe u crkvu kod nas, da ne bude onog premeravanja, merenja na kantar, kako si to obučena, kako si to došla, stani tamo, nemoj onamo, sad li se pali sveća, ovo, ono, znači to nemojte, molim vas. To je ozbiljna sablazan i ozbiljan problem. Pustite čoveka, pustite svaku osobu koja uđe u crkvu, neka dođi gola. Ja ću da kažem ako treba da kažem, nema šta da bilo ko od vas priča to. Znači, neka dođe kako god hoće da dođe. Došla je ovde zato što je neka muka naterala, a svakako nije došla bez Duha Svetoga. Ili možda mislite da je baš đavo dovelo do crkve. Ako mislite, reći ću da ste u ozbiljnom problemu sa stavovima. Ako nije slučaj, da je đavo ko što nije, onda, znači, vi radite protiv Boga. On je doveo, ona još ne zna šta, kako, koje su pravila igre i to sve tek je došlo tu i ti trebaš tog dana da je ono malo nejasno nadahnuće, poliješ vrelom ili ledenom vodom, da brže bolje izađe iz crkve. A to ćete sačekati, kad tad. Zato kažem, nema igranja, mi moramo da budemo svakoga da primimo ko hoće da dođe kod nas. Ali jedni prema drugima moramo da budemo iskreni i da budemo odgovorni, znači kao porodica, bukvalno kao porodica. Onako kako ja, moja Olga, Ilija ili Saveta, Sava i Marija, tako moram i sa vama, tako, mislim, treba da bude, ja bih želeo tako sa vama, tako vi sa mnom, vi sa vašim porodicama, da širimo skučene granice, individualizovane, male, samodovoljne porodice, nego da se to kosmički širi u meru razrastanja veličina i dimenzija Hristovih. Da ja kroz moju ženu, sa mojom ženom, poštujem, volim, cenim sve žene, svačije žene, kroz moju decu, svačiju decu da doživljavam kao moju. Svaka žena kroz svog muža, svakog čovjeka koji je nečiji muž, poštuje onako kako svog muža. Znači, počinješ baza, startna pozicija ti je tvoja kuća. Ali to se dalje širi gde? Na ovu zajednicu.
ovde. Nemojte misliti da smo mi sekta, ako mi kažemo da smo mi kao sebi, kao zajednica najbitniji. Pa sigurno da mi je bitnija moja porodica nego porodica komšije, nemojte da se lažemo. Sigurno da je Hristos više voleo Jovana Bogoslova, Petra i Jakova od ostale 9 apostola. Sigurno da je voleo više 12 od 70. Sigurno da je više voleo 70 i 12 od 500 jerusalimske braće, najširi radius učenika. Nemojte se lažemo, i Hristos bira. A od trojice izabran najviše Jovana Bogoslova, kome je jedino dao da mu spusti glavu na grudi kad je bio na tajnoj večeri. Znači i on kao čovek bira komu se najviše sviđa. Izvinite, to nije ništa loše. Imam ja moju porodicu, ona je meni najbitnija. Isto, meni je moja crkva i moj narod, moji ljudi su mi najbitniji. I ja mogu da voltavi Svetog Luke, ne znam i šta ja znam nekoga, ono što kaže da se družim i sve to, ali ovde vi ste mi najpreči. Isto vamo vaša braća i sestra ovde su, trebalo bi da budu najpreči. Tako da, ovo su bazne pozicije gde mi širimo našu ljubav, našu radost, našu istinu, naše Hrista u sve svetove i kojima granica nema, niti će ih biti. Vajek veka, amin.